Direktore, najpre sve čestitke vama, vašem kolektivu, školi uopšte, godinama unazad. Pokazalo se praktično kao praksa, ali je izuzetno lepa informacija i dobra činjenica da vi u prvom upisnom krugu popunjavate sva slobodna mesta i naravno daleko od toga da imate bilo kakvih problema što se tiče upisa. Da prokomentarišemo, evo danas i sutra je upis, obrazovni profili, koliko učenika upisujete i da li ste zadovoljni ovim rezultatima? Mi smo veoma zadovoljni rezultatima upisa i kao što ste rekli, to je tradicija da tehnička škola u prvom upisnom roku popunjava sva mesta. Ukupno u okrugu koga čine Pirot, Dimitrovgrad, Bela Palanka i Babušnica, 741 učenik je upisao srednju školu. U Pirotu je 480 učenika upisalo srednju školu i ukupan broj prvih želja prema nama je oko 50%. Oko polovina učenika je izrazilo želju, prvu želju da bude u tehničkoj školi, što pokazuje da je tehnička škola veoma najtraženija škola u okrugu sa najvećim brojem upisanih učenika. Kvota za upis je bila 180 učenika, znači 6 od ranje po 30, a mi smo imali 240 prvih želja prema nama, što znači da bismo mogli da upišemo još 2 ili 3 odeljenja bez ikakvih problema. U ovoj situaciji kada se smanjuje broj učenika u školi, kada se otvaraju privatne škole. Imali smo želje prema svim profilima. Najveći prag upisa je bio prema smeru elektrotehničar za informacijne tehnologije, ali broj poena je prilično ujednačen, tako da postoji interesovanje prema svim smerovima. Mi smo sve smerove prilagodili zahtevima tržišta, tako da naši učenici nemaju problem oko zapošljavanja, a s druge strane imaju mogućnost da upišu bilo koji fakultet. Drugim rečima, tehnička škola pruža sigurnost koju su prepoznali roditelji i učenici. Imamo veoma tesnu saradnju sa privrednicima, tu saradnju ostvarujemo na više načina, kroz dualno obrazovanje, kroz obrazovanje odraslih, sarađujemo sa privrednom komorom, lokalnom samoupravom i sve to ide u dobrom smeru. Da li imate neku povratnu informaciju, da li je stanje u svim tehničkim školama u Srbiji takvo ili je konkretno da u Pirotu možda neka posebna? Nije svuda tako stanje. Tehnička škola Pirot je jedna od najboljih tehničkih škola u Srbiji, to po mnogo parametrama. Ako gledamo i eksternu evaluaciju, ako gledamo uspeh na takmičenjima, ako gledamo prilagođenost smerova privredi, mi smo u samom vrhu i to se vidi iz takmičenja. Pobeđujemo na takmičenjima iz stručnih predmeta, ali i iz opšte obrazovnih predmeta, kao što je srpska istorija, sociologija. Dobijate dobru decu, pametnu decu, ali naravno ono što ih usmerava kroz dalje školovanje jeste kadar i tu ste izuzetno dobro opremljeni. Veoma smo dobro opremljeni što se tiče kadra. Mi imamo 15 elektroinženjera, 13 mašinskih, 4 saobraćajnih inženjera, to je uigrana ekipa. Svi su oni stručnici u pojedinim oblastima, ali se kontinuno usavršavaju kada je pitanje u pedagogije, psihologije i pristup prema učenicima i sve to dalo rezultat. S obzirom da ste upisali potreban broj učenika, pretpostavljam da tehnoloških viškova ove godine neće biti kao i ranijih. Tehnoloških viškova neće biti. Možda nešto vrlo malo koje će da... Ti problemi će se vrlo brzo rešiti. Po meni glavni problem su ljudi koji rade pod ugovorom, jer oni se čak i ne vode kao tehnološki viškovi, ali mi imamo informacije da će vlada doneti poništenje zakona o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, tako da će ta nepravda prema ljudima koji rade pod ugovor biti ispravljena. Njihova prava su umanjena, tako da se nadam da će to biti regulisano i da oni uđu u sistem, tako da ako budu više u jednoj školi, mogu da traže posao u drugoj školi, da mogu da uzmu kredit u forme porodice i tako dalje, da imaju sigurnost neku. Vi ste gro kapitalnih radova završili proteklih godina. Šta je ono što je ostalo da se uradi i šta će se raditi praktično ovog leta?
Pa je ovako, mi smo imali adaptaciju škole, 800 metara novoizgrađenog prostora i adaptiranog. Krajem septembra i početkom avgusta bit će raspisan tender za opremanje tog prostora. Međutim, to nije jedina investicija u tehničkoj školi. Tehnička škola će realizovati od septembra IPA projekat preko granične saradnje od 50.000 evra, gde oko polovina ide za nabavku opreme. Drugo, tehnička škola ima sopstvena sredstva, uspeli smo da kupimo CNC mašinu. Tigar takođe ulaže u tehničku školu, dao je donaciju od 300.000 dinara, koju mi koristimo za postavljanje brze internet mreže. Vi možete da snimite kasnije profesore koji su angažovani bili i na projektovanju brze internet mreže i na realizaciji. Tako da nije tačna informacija da profesori odmaraju, već rade intenzivno kao i ja, kao i administracija, sa ciljem da se podigne kvalitet nastave u školi i da tehnička škola nastavi da napreduje. Danas i sutra je upis, šta možete da poručite svojim budućim učenicima? Svojim učenicima moja poruka je manje više uvek ista, da se bore, da uče, da stiču znanja koja su primenjiva, jer time stiču slobodu u ovom društvu u kome vlada krupan kapital. Znači, treba da se bore za sebe, a mi smo tu da im pomognemo. Profesori nisu tu da traže to što oni ne znaju, već da ih podrže, hrabre i da budu uz njih